Bilo bi umesno pitanje da Srpska napredna stranka vrši vlast u Pirotu. Ali sami znate, obzirom da je jučerašnji datum, 24. mart, poznat kao dan obeležavanja agresije NATO pakta na Republiku Srbiju, i sami znate da je cela vlada, odnosno sveobuhvatna vlada na čelu sa premijerom Vučićem bila na obeležavanju tog tužnog dana za Srbiju, bilo bi stvarno krajnje neprimereno da se gospodin Vučić, odnosno naš predsednik stranke, pojavio na nekakvoj svečanoj manifestaciji. Ja stvarno izražavam žaljenje za oni koji postavljaju takve pitanje da na takvom danu treba neko od vlade Srbije da dođe. Ali, mogu da vam kažem da kad Srpska napredna stranka preuzme vođenje lokalne samouprave ovde u gradu Pirotu, premijer Vučić će i tekako dolaziti u Pirotu i pomoći će nam u realizaciji svih onih stvari koje ćemo od ponedeljka u kontinuitetu predstaviti svim građanima.